Penzioneri, a nisu ovde sa vama? Pa ja smatram da ja kao vremešna gospođa imam i moralnu obavezu i trebalo bi da svi građani mojih godina, možda malo mlađi ili možda i stariji, imaju neku odgovornost za ovu situaciju koja je nastala u ovoj državi, koja nije preko noći se dogodila, nego kroz vreme. Mi smo ko u fenomenu kuvane žabe trpeli, ćutali, tolerisali i došli smo dotle. I našoj deci, našim unucima i našim praunucima ostavljamo jedno apsolutno neuređeno, haotično društvo. Mislim da smo dužni da im pomognemo, da oni, a ne sede glave, biraju budućnost.